Dame i gospodo, članovi odbora Andrićevi dana, gospodine Vasiću, dragi novosađani, ne mogu da se ne osvrnem na jednu simboliku koja je prisutna ove godine, a sve se vezuje za broj 13. 13. po redu Andrićevi dani traju do 13. marta i taj 13. mart pada u petak. I da se svi zajedno zapitamo kako bi taj nestašni i uvek nesavladivi i neukrotivi Mika Antić to doživeo, verovatno kao neki novi izazov, svakako ne kao katastrofu i kataklizmu, već novi početak, simbol strasti, snivanja, jer šta možete i očekivati od jednog tako neponovljivog romantika. I dame i gospodo, kao što su generacije i generacije odrastale i doživele i smatrale Miku Antića za besmrtnog, odnosno njegova dela za besmrtna, takva je bila i njegova ljubav prema voljenom gradu, gradu u kojem je snevao, kojeg je opevao. I zato se Miki njegov Novi Sad uvek iznova vraća, jer ovde će uvek sve podsjećati na Miku, jer i on je baš ovde posejao tragove svoje genijalnosti, baš ovde u Novom Sadu. I jednom sam negde pročitao da je Mika napisao takve stihove uz koje se i najgorča pilula života žvaće kao Mozart kugla. I tačno je tako. On topi srca bilo da piše o ljubavi, detinjstvu ili životu uopšte. Imao je previše energije za jedan život, kao da je imao ugrađeni kod koji ga je vodio da živi brže od života. Padao je, ali i dizao se. I uvek veličao iskonske vrednosti. Učio nas je da volimo i da gledamo u zvezde. I ta učenja po Miki pravila su ljude od mnogih generacija. Svako od nas ovde doživljava Miku na svoj način, ali jedno nam je zajedničko. Mika nas sve vraća u prošlo vreme, u preživljeno detinjstvo, u snove i maštanja i odrastanja u stihove večnog dečaka. I zato, negujući Antićeve dane, želim da svako dete proživi takvu poetsku čaroliju, da se uči životu i da postaju ljudi uz Gara Visoka, Plavi čuperak, Šašavu knjigu i mnoge druge. Stvarnost je stvarnija ako je dodaš nestvarno, govorio je Mika. A nestvarno je i to da kad nam se učini da znamo sve o njemu, jer ga čitamo, pa još i slušamo te gradske legende o njegovom bojemskom životu i bojemskim danima, bolje rečeno bojemskim noćima, i baš kad pomislimo da znamo sve, dese se Antićevi dani. I produže tu nit saznanja o njegovim tajnama i ljubavima koje su, kako je govorio, jedini vazduh koji je udisao. Vremena se menjaju, menjaju i nas, menjaju i ovaj grad, ali on ostaje isti, večno mlad i večno zaljubljen. I verujte da sam i sam, ovoliko koliko sam star, često tražio ne izlaz, već odušak u Mikinim stihovima. Dame i gospodo, želim da brojimo Antićeve dane odavde, od sada, pa do beskraja. Hvala vam lepo.